Kupila sam kilogram crnog i belog grožđa i prvo što ću raditi, očistit ću ga od peteljki. Očistila sam grožđe i sada ću ga oprati. Oprala sam grožđe i sada ću jedan dobro opran limun iseći na tanke kolutove. I sada ću jednu teglu od 700 ml napuniti grožđe. Zatim ću staviti kriške limuna. Stavite prema vašem ukusu. Zatim ću dodati 2 karanfilića. I dalje nastavljam da punim teglu sa grožđem. I evo kako izgleda tegla. I tako ćemo napuniti i drugu. Kad sam napunila tegle sa grožđem, dodat ću po 1 kašiku šećera. Pa ću tegle napuniti sa vodom. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. Isipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem i od momenta kada proključa kuvaću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam opranih 2 kg krušaka i prvo ću ih očistiti. Prepolovit ću krušku i očistiti od semena. Očišćene kruške spuštam u činiju i tako ću očistiti sve ostale kruške. I očišćene kruške prebacujem u šerpu. U šerpu sipam 2 litre hladne vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja izvadit ću kruške sa rupičastom kašikom. I stavljam ih u blender. Poklopit ću blender i samleti kruške. I ovako samlevene kruške vraćam u vodu u kojoj su se i kuvale. Dodat ću sok od 1 limuna. Ovo je sada moment da se doda šećer, ko želi. Ja neću dodavati, dodat ću prirodni zaslađivač steviju, 2 supene kašike. Promešat ću i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. Sok je gotov i sipat ću ga u čiste i sterilisane flaše.
Flašu odmah zatvaram i tako ću napuniti i ostale. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi i zatim ga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u činiju ću sipati vodu. Zatim će mi trebati sok od jednog limuna. Zatim ću limunov sok sipati u vodu. I zatim ću očistiti kruške. Oljuštit ću ih i očistiti od semena. Kad sam očistila krušku, sada ću je preseći na pola, skloniti peteljku i očistiti ovaj središnji deo. Ovako. I spuštamo odmah u vodu sa limunom. I ovako ću očistiti sve kruške. I ovako očišćene kruške ređamo u tegle. I ovako ćemo napuniti sve ostale tegle. Zatim ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. Sada ću tegle napuniti sa hladnom vodom. I sada ću, pre nego što zatvorim tegle, obrisati vrhove da skinemo višak šećera, da bi poklopci mogli lepo da nalegnu. I na kraju ću sve tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I sada ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Zatim šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu, pustite da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. Pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I zatim ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!